ste bre ljudi, evo nas ponovno u Serbian Games PL. Danas ćemo igrati igricu koja se zove agar.io, samo da pobegnemo od Neymara. Ljudi moji, pogledajte koliki je Neymar. Danas ljudi moji imam specijalno gosta u mom klipu, a to je moja devojka. Samo je fora što ona neće biti na facecamu, niti će pričati bilo šta. Samo će biti sa mnom u partiju, ona će se zvati Bijeli srce, ja mislim, tako reče da će da ukuca. Samo da je nađemo, brate, moramo je naći. Rekla je donji desni ugao, samo da vidim da li me ona tu čeka ili ne. Nadam se da je onako velika i da će mi pomoći danas. Morat ćemo danas da odigramo ovaj party fantastično sa njom, pošto smo se onako malo uvežbali. Okej, za našu dušu mi igramo party. Joj, to, okej, hvala. Uđe čovjek ceo, hvala. I stari tim, bežimo tima. Okej, ovaj dečko hoće da puca. Moram samo da je nađem. Inače, što se tiče Agarija, mi igramo onako često zajedno i igramo vrh, onako u timu smo fantastični, mnogo smo jaki. I nadam se da ćemo danas odigrati jednu partiju onako vrhunsku. E, idite tamo, tamo idite, vidite koliki je čovjek, njega da jedete, njega. A zašto mene jurite ovo listog, pogledaj tamo, pa timska igra. Idi jedi tog, e tako je. Moram ja da pobegnem ljudi moji, koliko ja imam, 440, to bi bilo fantastično za početak, samo da je nađem. Gdje se krije, brate? Ko je pojao moju devojku? Beži tamo, bre, neću sa tobom. Stani, kako se zove ovaj? Okej, nije to ona. Ona je srce, bre, i BL. Tako nešto reče da će da ukuca. Moramo je naći donji desni ugao. Ajde, bre! Pojavi se, pojašće me! Dok dođe ona, brate, oni će mene da pojedu. Evo ga, tim još jedan. Sad će ovaj da podleti i sad će da me pojedu. Nemam šanse, ljudi moji, nemam šanse. Ne mogu lako da je nađem. Znači, ovaj server je prepun ljudi. Okej, ova dvojica mogu da pojedu lako ovog tipa koji ih prati, ali oni to nisu odradili na vreme. Nadam se da ću vam pokazati neke trikove što se tiče Agarija, znači ovu partiju, danas. Znači mi smo onako baš uvežbani, igramo onako, pa ne znam, dva put sedmično po dva sata. Onako ubijemo vreme, osjećamo se lepo i onako ispunjeno. Agario je igrica fantastična, samo što je se prebudžila, brate, mnogo. Okej, ne. Opet partija, da li je moguće? Beži od mene, bre. Ma čibedaro, kako da dođem do donjeg desnog ugla? Nikako, brate, ne mogu da dođem kad me jure neki pajseri ovdje u timu. Čekaj, ajde ja skupnem ja malo ovo, ali kuda bežim, brate? Kuda bežim, brate, vidiš da me jure. Jure me! Bagra, bre! Hoće da me pojede. A ja snimam danas. Idemo, ljudi, u donji desni ugao. Ajmo da prođemo tamo. Čoveče, ajde. Ja se nadam da ona ima bar 100, pa da podelim ovo na pola i onda da jedemo ove naše protivnike. Ej! Ne! Beži! To je žena moja. Okej, dobro. To! Da li mogu ovog da pojedem? A? Čekaj, da mu pojedem prijatelja ovoga. Moram da ih rešim, ljudi moji. Čekaj. Ovo je tim. Čekaj, nećemo sa njima da se igramo. Idemo gore, ljudi moji. Dobro je da smo ostali živi. Idemo gore. Evo je BL i srce. Okej, neki veliki tim nas juri, tako da. Beži! Mnogo je veliko, beži odatle. Moramo mirnije da igramo, bre. Čoveče, ali si agresivna. Čekaj, ajmo gore. Okej, evo ga, idemo, dodaj mi sad. Tako je, bre, ajmo dalje, dodaj, to. Uđi, sad, to. Tako radimo, jaj moja ženska, čekaj. Idemo gore, porasti, bravo. Okej, da li, ne, beži odatle, pojedeš. Da li je realno? Dole,
Čekaj. Možda mogu... Ne mogu, pojedoše, ljudi moji, veliki tim, ali ja sam ostao živ, skoro sa 1000, tako da moram je pronaći. Samo da vidimo nekako da pobegnemo od ovog tima i od ostalih timova, dok je ne nađem. Za sad smo dobri. Šta je ovo? Okej, neki tim, da li smijem da napadnem ovoga? Ne smijem da se razdvojim, ljudi moji, moram nju da nađem što pre da bi odigrali timsku igru. Inače smo nadrljali. Čekaj, gdje je onaj veliki tim, brate? Evo ga. Jel to onaj žuti, brate? Ja mislim da jeste. Okej, jeste. To je onaj veliki tim, moramo bežati od njih. Kako da dođem u donji desni ugao? Tamo je dogovor da se stalno nalazimo. Vidjet ćemo, ljudi moji. Možda bude velikih problema oko tog prolaza. Stani, vidim ga dole u ćošku. On me prati. Čekaj, da nije ovo? Nije. Okej, inače ovo zoom radite... Na ovaj točkić na mišu, znači vrlo prosto i kad, na primjer, igrate party sa nekim, ne možete da ga vidite zato što ste vi ogromni, on mali, samo radite ovako i vidite onako bolje. Čekaj, kud sad? Samo da prođem tamo donji desni ugao, 1000 skoro imam, ljudi moji. To je fantastično za početak, evo 10. sam na tabeli, moramo biti prvi, ali onaj tim je ogroman. Znači ja ne znam kako ćemo pobediti njih, to će biti jako teško. Ali ja se nadam da ćemo na kraju skupiti više ovih tačkica i da ćemo ih pobediti onako lagano. Okej, šta je ovo zeleno? Ovo je ogroman tim. Šta je ovo? Okej, možda je neki Balkanac pa mi dodaje. Hvala, brate. Čekaj, gdje ćemo sad? Okej, tamo je tim. Ja mislim da je tamo tim. Moramo bežati. Uf, i dole veliki neki, ne, pa dečko, pa tako ti treba, nije uspio da me razbije, super, imali smo sreće, samo kako da prođem dole, brate, do donjeg desnog ugla, idemo dole, ljudi moji, polako, samo da vidimo gdje je ona, gdje se kriješ, duša moja, gdje se kriješ, samo da vidimo, ovo je desni ugao, samo da idemo dole i ja mislim da će to biti to. Samo da se pronađemo i bit će fantastično, brate. Nadam se da je neko nije pojeo. Okej, nije to. Bijeli srce, brate. Gdje je bijeli srce? Da nije ono tamo, brate. Ali nije ono lika, verovatno. Verovatno je neko pojeo već. Što piše ovdje? Što piše? Nije bijel. Evo je. Beži. Beži odatle. Beže odatle. Okej, da li je pobjegla? Da li su je pojeli? Okej, nadam se da nisu. Čekaj da puknem. To! Bravo, idemo gore, beži. Beži gore. Okej, super, ne to da radiš. Ne smiješ da ostaneš mala, ne smiješ da ostaneš, bre. Pa šta sam ti rekao pre klipa? Nemoj to da radiš, bre. Nemoj puno rizika. Okej, dobro. Ajde, sad me dopuni, brate. Dopuni me. Ajde, ti. Cepaj ga. Pa cepi ga. To. Okej, super. Ajde, sad mi dodaj. Da i ja malo porastem. Ne smijem da ostane mali, ljudi moji. Ne smijem. Čekaj da pojedem ovo. Okej, idemo da dodamo. Čekaj, moramo cepati neke veće momke. Čekaj, ovaj ovdje. Okej. Ajde, taktika. Okej. Čekaj. Idemo gore. Čekaj, polako. Moramo da smirimo ovo. Ne znam kako da ih odradimo. Čekaj. Moramo biti mirni. Okej, dobro. Ovo je bilo pametno. Stani, da li da jurimo njih? Ej. Dodaj brzo. Brzo, dodaj. Mnogo sam ostao mali. Čekaj, idemo vamo. Čekaj, šta ima dole? Pa gdje me vučeš dole? Ajmo levo. Idemo levo. Moramo, ljudi moji, biti prvi danas. Sad sam trenutno 8. Što nije loše.
Samo da vidimo, brate, da se malo organizujemo. Mnogo je teže onako kad snimate nego kad igrate onako za svoju dušu. Okej, okay, samo da vidimo. Kucat. Bijeli srce. Okej, okay, super. Čekaj. Kud ideš, bre? Čekaj, pa ovdje nema niko, brate. Ajmo nekog da nađemo, da ga pojedemo, bre. Da skoči. Evo ga vamo. Evo ga vamo. Evo ga vamo. Vidiš li ga? Ne! Pa, nisam to hteo. Okej, okay, dobro. Pobre sita Milica, ajde. Ne, stani, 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 na njega da naiđem. Čekaj da naiđem na njega, čekaj, još čekaj, još čekaj, veći sam. Još čekaj. E sad, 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 to! Tako se to radi, bre, timska igra, bravo, žena moja! Nadam se da ćeš mi biti žena, dobra si devojka. Idemo, i znaš da igraš igrice, što je vrlo bitno. Udaješ se za gejmera. Šalim se, ljudi, malo. Čekaj, ovako, okej. Koji li smo sad na tabeli? Gde je ona? Šesta. Okej, ja sam van top 10. Čekaj, brate, ajde, pukni tu. Okej, super. Hvataj, hvataj, hvataj. Okej, super. E, idemo. Jao, crveni, veliki, veliki crveni. Veliki crveni. Da li je to tim? Da li je to tim ili čovjek sam ide? Ok, dobro je, dobro je, dobro je, beži, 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 beži. I, ajde sad ga raspukni na neki čep. Raspukni, ne, to da radiš. Čep! Čep, evo ga čep. Čekaj da ga navučem, čekaj da ga navučem. Ok, otiše, pobegao je ovaj lik. Čekaj da ti dodam malo. Ok, četvrti smo, ljudi moji, znači lako možemo biti prvi, ja se bar nadam. Samo da vidimo negdje da nađemo nekog tipa da ga pojedemo. Ok, što se dešava ovdje? Idi na čep, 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 idemo da ih raspuknemo, beži odavde, beži dole. Evo ti malo pojedi, pucaj ga. E, čekaj, ali stani, gledaj ovo. E, stani, šta sad? Kako? Stani, bre, polako, gde žuriš? Okej, super. Idemo vamo, brate, ajmo vamo. Okej, nek pojede taj mali nešto, i onako je mnogo mali. Čekaj, idemo polako. E, šta je ovo, jel ovo tim? Jeste. Da li smo veći od njih? Da li smo veći od njih ili nismo? Čekaj, kud sad idemo? Kud me vodiš, brate, ja ne vidim ništa gore što ona vidi. Okej, okay, vidimo neki nazivi sa strane, drugo, treći, četvrto mjesto. Skoro sve isto, brate. Verovatno su timu tri čoveka. Jao! Da li uspjela pojede? Ja mislim da nije. Čekaj, pucaj dole! Brzo, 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 pucaj! Poješće te! Pucaj! To! To! E, to mi kaži. Da li je šta pojela ili ne, nemam pojma. Čekaj, pokušali smo da ih pojedemo, ali ja mislim da nismo uspjeli. Idemo polako, nećemo tog dečka, nećemo, neka ga, neka ga. Idemo na nekog drugog. U stvari, čekaj, možda smo mogli njega da stisnemo. Ide dole, ja mislim da je dole blizu kraj, sad ćemo da vidimo. Kako je pobegao čovjek. Kako je pobegao čovjek, čovjek je pukao na 100 delova. Ok, šta se događa ovdje? Ok, nešto je pojedeno i to veliko. Ok, samo sekund, samo sekund. Ok, čekaj, čekaj, čekaj. Ne! Ja hoću da razbijem čep, ona da ide napred. Čekaj sad, čekaj, gdje si krenula? Čekaj, ok. Ajde, dobre, tako se to radi, čekaj. Ok, moramo samo biti malo organizovani. Ok, dobro je. Super, izvukli smo se, mogli smo da napravimo velike probleme, ljudi moji, ali na kraju smo se iščupali. Čekaj, šta ima dole, brate, gdje idemo? Ok, dole ima jedan tip mnogo, mnogo veliki. Čekaj. Opa!
Okej, dobro, dobro, izvukli smo se. Okej, idemo. Ne smeju da nas pojedu, tako je, bravo. Idemo dalje, treći sam, brate, treći sam. Samo moram njoj da dodam, sad ću da spadne malo na tabeli. Ali dobro, nebitno je, ljudi moji, zato što igramo timsku igru. Okej, idemo gore. Ajmo sad, koga sada pojedemo, bre, daj nekog većeg, brate, nikako nekog većeg čoveka da odradimo. Sad ćemo da vidimo, vidite kako se menjaju sa strane ljudi, što znači da ima puno, puno timova. Čekaj, ajde, ja imam 1772, što je dobra, dobra cifra. Nije uopšte malo. Okej, da li će ovog da jede? Hoće njih dvojicu, sigurno, znam. Znam te... Okej, dobro je. Ovo je bio tim. Beži od njih. Mnogo su veći od nas. Beži gore. Beži gore! Okej, super. Čekaj, da budemo onako jednaki. Pola, pola. Okej, negdje do 1500. E, to je to. I sad idemo, ljudi moji, u nove pobjede. I nadam se da ćemo ih odrati na kraju. Samo da vidimo. Pa ne to, ne to. Okej, dobro. Okej, dobro. Čekaj, ove kad bi pojeli, to bi bilo fantastično. Ali beže ljudi, brate. Pametni su ljudi toliko da beže. Okej, dobro. Ajde malo da te dopunim. Kud sada idemo? Kud sad? Okej, dobro. A, brate, kud idemo gore? Ima jedan veliki tim. Koliki čovjek u ćošku? Ej, vidiš li? Pa kako, gdje ode? Stani bre! Pa gdje ode čoveče? Jesi vidjela koliki je to tim? Okej, evo ih dvojica neka. Da li možemo njih da odradimo? Ja mislim da su malo veći od nas. Ali ćemo da vidimo šta ćemo da odradimo sa njima. Ej! Jao, brate, šta uradi? Pa uđi cijela, da li je moguće, da li je neki bug ili šta, već moram sad bežati, ljudi moji, moram je opet naći. Ajmo dole gdje smo se dogovorili, donji desni ugao, samo neko da me ne nađe. Za to vreme, ali našli su me ljudi, evo našli su me, okej, moram da bežim. Bijel, pa ne, ali ne mogu da stignem da ti dodam, brate, tako brzo, čekaj, moram da bežim ljudi moji. Dole sam vidio jedan veliki tim, tamo sam vidio jednog plavog dečka, nevjerovatno velikog. Tako da, ovi mogu da me raspucaju, gledaj sad ovo. A to i žele 100%. Samo moramo pobeći negdje, čekaj, čekaj, čekaj. Gde si srećo moja, gde si? Okej, da li je to, da li je to? Nije. Što piše ovo? GTA! Je li tako, GTA 5? Što piše ovdje? Čekaj, ovo je tim, ovo je tim, brate, oni mogu vrlo lako da me odrade. Ne znam gdje je, pobegla! Ali čoveče, zašto? Cela ušla u mene, brate. Okej, i to je najveća greška. Da je ostala ovo licna, to bi bilo vrh. Ali eto, brate, ne znam šta se događa danas. Ono, kad smo igrali sami, bilo je fantastično, bile su ekstra epizode, tačnije nismo ni snimali, nego su bile ekstra partije. Bile su super partije, drali smo ove ljude, stigli smo čak do nekih skorova nevjerovatnih, na primjer lupam 20.000, okej, to je tim, ali manji su od mene, tačnije tu smo negdje, ne mogu lako da me pojedu, čekaj kud sada idem, okej, hvala, to je tim neki ljudi moji koji pravi greške iz dana u dan, dodaju samo meni ove tačkice, brate, kako da dođem ja sad do desnog ugla? Nikako, brate, pogledajte koliko ovdje ima čepova. Malo pre nisam uspeo da dodam, brate, ovo licna devojka. I ne mogu ništa da uradim pametno u ovoj epizodi. Čekaj, ajde, brate, gdje je? Gdje si ti? Jeli, jeli, gdje si ti? Ko peva beše to? Ja mislim da je lepa Brena. Pozdrav za lepu Brenu. Idemo, ljudi moji, desno. Ajde! Desno! Cepaj ga! Okej, ja sam četvrti, peti, okej, lako menjam mjesta, zato što je mnogo timova. Čekaj, brate, donji desni ugao. Donji desni ugao. Gdje je donji desni ugao? Ja mislim da je to,
jako blizu. I da sam došao kod velikog tima. Kud ide ovaj tim? Čekaj, čekaj, čekaj. Možda mogu da vidim. Okej, oni su tu. Pa kako, nađo smo i ovaj donji desni ugao, brate, uvijek neki timovi dole, nikad ne možemo nekako lagano da odemo dole, uvijek neko ima. Čekaj, da li ima neko ovdje, poznat, nema, bijeli srce mi treba, to mi treba, okej, ovaj dečko možda bude pucao, što piše ovdje, ništa. Donji desni ugao, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga žuti, čekaj, idemo gore desno. Čekaj, ovaj ti brat ima da me juri zato što je video veliki zalogaj, Serbijan, i verovatno će me juriti, šta piše ovdje, ništa. Okej, idemo desno, uđi mene, molim te, brate, nisam pojeo ništa, jedno 5 minuta sigurno. Čekaj, brate, gdje su ovi žuti? Samo ovaj žuti da me ne navata, i to je ekstra, brate, to je jedan veliki tim, ja mislim da su oni čak drugo ili treće mjesto. Imao bi sa njima velike probleme. Da li je to taj žuti, brate? Ja mislim da nije. Mislim na ovog dečka ovdje, vidite gdje je miš. Čekaj, donji desni ugao. Idemo dole. Idemo dole kroz ove čepove. Stani, ovo je ćošak, jel tako? Jeste, tu neću da idem. Zato što ako me neko onako pribije uza zid, lako će me pojesti. Okej, ja mislim da sam veći od ovih ljudi. Veći sam od ovog tima. Ja jedan veći od tima. To je neverovatno. Sedmi smo ljudi na tabeli, samo da nađemo našu ženu i bit će ekstra. Okej, dečko, okej, pametan potez. Šta je ovo dozgo narančasto? Pa stani, ovo je donji desni ugao, brate. Donji desni ugao, nema je! Jao, ne poštuje dogovore. Čekaj, brate, kud sada bežim, brate? Okej, okej, Evo je, okej, dođi vamo! Čekaj, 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 ne još, ne još, ne još, ne još, ćošak je. Jedemo ovog pajsera celoga! Celoga, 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 daj mi, daj mi. Daaa, žena moja! Žena moja, ženice, žena moja, ženice, sve sam pojeo, ajde sad jedi od ozdo. Okej, to ženo moja, na vreme, brate, bacila, okej, nemoj da laguješ da uletim sad u nju. Okej, ljudi moji, idemo na 1000, bar me povećaj negdje na, pa 1500, toliko mi treba. Okej, dodaj mi, dodaj mi, dodaj mi, mogu ove da jedem, mogu ove pajsere da jedem. Ajde, ali ne može, pobeže čovjek, pobego, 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 okej, idemo mirno, mirno i staloženo. Okej, ovaj dečkić mali ovdje možda bi mogao da nastrada. To! Tako se to radi na estradi, ljudi moji. Čekaj, da pokupimo i ovaj čep, pošto i on donosi poene. Okej, čekaj, čekaj, najvećeg mi ostavi, najvećeg. Okej, idemo. Ali čoveče, treba da pokupiš ovo što je puklo, sve, čekaj. E, to, to. Eto, ajde sad ti pokupi ove male i to je to. Stani, koliko ja imam sad? 2500, super. Idemo, ljudi moji. Šta je ovo, brate? Ovo je neki dobar tim, ali mislim... Okej, ne, ne, ne. Beži, beži vamo. Okej, super, video sam na vreme. Ogroman tim, imali bi velike probleme. Moramo još porasti da bi mogli da pojedemo ovog big dečka, to je jedan veliki tim. Ok, čekaj, ovog dečka možda odradimo. Gle sad kako ću da ga namestim. Ja kao puknem, on će sada se zaleti. Neće, neće zna za tim. Gledaj ovog. Ok, super. Čekaj, brate, čekaj malo mirnije. Ok, idemo ovdje. Ajde, ja te jedem. Tako je. Tako, bre, tako se to radi. Okej, ajde, sad pucam na čep. Dobre, i drugi, drugi čep. To, tako je, sve sam pohvatao što sam trebao da pohvatam. Idemo dalje, ajmo pucamo na taj čep. Idemo, to je ta timska igra, ljudi moji, koja će nas dovesti do prvog mesta. Samo da vidimo, mnogo zezanci ovdje, mnogo rizika. Okej, dobro. Idemo gore, nadam se da ima neki čika gore.
ok, koliko je čepova pokupljeno, ovo nije normalno. Čekaj, idemo ovako. Ne, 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 nemoj da pucaš, ne. Dodaj, dodaj, ajde. Dodaj, to. Ok, super, ajde malo da porastem. Idemo dole, ogroman je tim tamo. Bijel prva, pa ona je prva, ljudi moji, pa danas smo prvi. Ekstra, ljudi moji, ekstra, brate, pa prvi smo, brate, to smo i hteli, ekstra, brate, u stvari ona je prva, nisam ja, ali dobro, nebitno je, ona je u mom timu. Čekaj, idemo tamo, brate, onaj miša, ja mislim da je mnogo veliki, stani, jel ga neko pojeo, brate, sad je deveti, sad je deveti. Ženska moja, šta radi, puca na nekoga, nemam pojma nija šta se događa. Nekako je server sad prazan, izgleda da je ovaj veliki tim pojeo sve igrače i da smo ostali samo mi veliki, ima poneki mali, ali nije onako gusto, brate, nema mnogo ovih loptica. Okej. Okej, to se traži, čekaj gore, i nisam uspio da pojedem ono gore. Ti, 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 to, ti. Cepaj ga. Tako je, bre. Ok, super. Ja sad. Ok, super. Ajde, jedi me. Jedi me, nagrabusili smo. Šta je, tim? Ok, bežimo. Okej, jel ima neko gore? Da li su veći ovi od nas? Veći smo! Okej, samo da ga nahvatam sad. Pa veći smo, brate. Ona ako doda sad u pravo vreme... Čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj, ali ovi će mene da pucaju, brate. Aha, ma nemoj. Što, ćeš da mi pomogneš sad, a? E, okej. Okej. Moramo nekako da nabacimo ovog dečka na čep. Aj, gore. Gore, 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 gore. Okej, ovdje imamo neke velike momke. Sad ćemo da vidimo što možemo da uradimo protiv njih. Okej, to je to. Idemo gore, idemo gore. Pa nemoj da pucaš, čekaj. Idemo gore, šta se događa sad? Kud idemo? Okej, da li je pojela nekog, sad ćemo da vidimo. Bijel srce prvo, okej. Ajde. Okej, ja mislim da je pojela nekog. Koliko imamo skoro? 6900, pa dobro, dobar skor. 7000 je najveći skor, da li ima neko dole, da li bez veze trči dole, ja sam prvi, ljudi moji, to smo hteli danas, idemo, čekaj, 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 šta se događa, imamo? Ok, super, pokidali smo nekog dečka, idemo dalje, svrbi me nos, ženo moja, svrbi me nos, okej, dobro. Dodaj sad. Ajde! Okej, sad ću se provučem između. Okej, super. Super potezi, ljudi moji. Idemo, samo da nađemo onog žutog dečka, brate. Gdje li je on? Ne, u isto vreme da pucamo, bre. Okej. On je žuti, brate. Okej. Čoveče! Ajmo gore na onog crvenog. Ajde na mišu, da pojedemo miša. Ajde vamo, ajde vamo. Čekaj, sad ću da puknem na ovo, znači miša mora da pojedemo, bre. Ništa ova epizoda nije, ljudi moji, ako ne pojedemo miša. Čekaj, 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 samo sekund, pusti, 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 pusti. I drugi, i drugi, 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 čekaj.
Okej, okay, to. E, okej, okay. Sad ti meni dodaš tog drugog. I idemo na onog crvenog, brate, na Miša. Znači, idemo pravo na Miša, ljudi moji. E, Mišo mora da strada. Miša. Miša mali. To je Žikine dinastije, onaj Miša. E, idemo, ljudi moji. Okej, okay, šta se događa ovde? Ovde pucaju čepovi, verovatno. Okej, okay, dobro. Ajmo, sva tri. Sva tri, sva tri. Super. Idemo dole. Okej. Okay. Idemo. Ajmo, jedeš me. Čekaj, mora da nahvatam onog Miša, bre. Ništa nismo uradili ako Mišo ne strada. Koliko je najveći skor? 7600. Super. Krenuli smo, ljudi, dobro. Nekako je samo server prazan. Da je malo puni server, verovatno bi bilo onako mnogo zanimljivije i sve. Ali prazan je server. Što se događa? Aha, okej, okay. Ajmo čepovi. Ajmo čepovi. Okej, okay, super. To se traži. To se traži, idemo još ovaj. E, to je to. Kud sada idemo, brate? Kud sada idemo, ljudi moji? Čekaj. Idemo gore. Da vidimo šta se radi ovde. Malo da izvidimo situaciju. Okej, okay, pa nema nikakav protivnik, brate. Gledaj ovo. Okej, okay, idemo. Čekaj, čekaj, čekaj. Idemo da razbijemo ovako. Ove čepiće. Okej. Okay. Super, tako se brani dečko. Tako to radi moja ženska. Okej, okay, idemo vamo. Ej! To, bravo. Bravo, bravo, bravo. E, okej, okay, super. Idemo gore, brate, pošto nema uopšte nekih igrača dole. Moramo onako odigrati malo bolje. E, stani, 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 stani. Ajde, taj. Tako je, bre. Okej, ljudi moji, mi ne pričamo, već znamo šta treba se radi. Čekaj, kud sad idemo? Nemoj sve čepove, ajde. Ajde, cepaj čep. Okej, ova dečko želi da uleti, ali vidjet ćemo da li će to uspjeti. Naravno da neće. Čekaj ovako. Evo ga crveni, evo ga crveni. Idemo na DJ. Ajde. A ovo, tamo. Jedeš ga. Čekaj. Jao, čekaj, čekaj. Dobro, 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 dobro. Čekaj, idemo na čep. Čep, čep, čep. Čep se traži. Čep. Čekaj, pa nemoj da me... Jao, bre. Kako se to radi, ljudi moji, na estradi? Okej. Okay. Malo je falilo, ljudi moji, da riknemo, ali na kraju smo uspjeli. To! To! Tako se to radi, ljudi moji, na estradi? Okej. Okay. Malo je falilo, ljudi moji, da riknemo, ali na kraju smo uspjeli. Čekaj, takav je agario. Okej, okay, super, pojeli smo ovog tipa. Bilo onako napeto, ali na kraju smo uspjeli. Super potezi. Čekaj ovako. Je, stani bre. Čekaj, čekaj. Ajde, ajde gore. Idemo da rizikujemo, brate. Idemo na rizik. To! Okej, okay, pojeli smo, ljudi moji, nju, ali na kraju smo pokidali sve igrače i na kraju je skor 12.000... 277, što je fantastično. Na kraju je ona žrtvovala svoj balončić i pokidali smo ovog protivnika.
Takođe, ovo je bio tim. Šta radi ovaj? Čekaj. Aha. Je, čekaj, ajde da nađemo nekog malog da mu damo sve. Ajde ovog crvenog. Crveni! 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 Ajmo, sve dajmo crvenom. I to je to, ljudi moji, što se tiče ove epizode. Čekaj. Ja mislim da dečko ne veruje, brate, šta se događa. Ajde, čekaj. Ajde, celog, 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 celog me jedeš. Celog, ajde. To. Ajde, cepaj, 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 cepaj. Cepaj, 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 jedeš me celog. I celog, bre, neću tim, neću tim. To. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!